Dobar dan, ovo je druga epizoda podcasta Moje najbolje godine, to sam ja i za moju gošću ću vam reći da je ona lučonoša našeg vremena, ona koju zovemo kada izgubimo smisao, kada nam treba taj, to svetlance, kako ona kaže, na putu do smisla i kad baš nismo sigurni sami sa sobom šta nam je to sreće i da li smo srećni. Mira Bobić Mojsilović je moja gošća, veliko zadovoljstvo. Zdravo, Miro, mislim mi ćemo na ti, znamo se, 100.000 godina. E sad ja ću odmah da kažem ono što ti ne voliš, ali ja to volim. Znači, mislim, osim što si ti po profesiji si, odnosno po zanimanju, odnosno po struci si no. Novinar, po vokaciji si pisac i slikarka, ali od svih tih elemenata tvoje biografije, iako ti to parče svog života baš mnogo ne ističeš, meni je super, ti si bila moj šef. Znači, ti si bila moj šef cijela dva meseca. Da, ja sam dva meseca bila i to se, ono, lako se zaboravlja. Ali ja ne, vidi, ja ne. Znači da si bila i u ta dva meseca dobar šef. Tako da, koliko god ti se to nije dopalo bivstvovanje, ali nama je bilo super s tobom, da znaš. Pa hvala najlepše, ali nisam ja rođena da budem šef. Da, pa dobro, imaš mnogo veću misao. Znači, stvarno mislim si lučonoša. Malo sam gledala onako, znaš, gdje god se pojaviš, to su tako neke dobre poruke koje se odnose na kvalitet života, na to ljudi budite srećni, samo budite srećni, budite radosni, toliko jednostavno, a tako zaboravimo ono, da li ću hleb prodavnica, struja, jeste, nije, posao, prvi, drugi, šesti, stoti. Zato što je sve ovo što nas okružuje napravljeno tako da nas upravo ubije. Što smo ubijeni, to smo onda podloženi manipulaciji svake vrste. I to je jesni cilj velikog vrata. Ja verujem da je velikom broju ljudi to jasno, a mnogo je teško odupreti se. I stvarno se onako jako, jako lako izgubi. Znaš, kad ti moraš da juriš za egzistencijom, kad moraš da rešavaš, da hendluješ 1000 problema odjednom, ti tako lako zaboraviš ono što je unutar tebe, što je suština. Mislim, to tu ne mnogo priče. Znaš šta, uvek je bilo teško. Nikad zapravo nije bilo lako, ali postoji jedna razlika između ovog vremena sada i, na primjer, vremena naših roditelja. Oni nisu imali imperativ kulturološki i sociološki, ako hoćeš i politički, koji je glasio budi večno mlad i budi lep i neka tvoja spoljašnjost govori više o tebi nego bilo šta drugo. Tako da u tom smislu imali su lakši život ženama, našim majkama je bilo dozvoljeno da ne budu, kako bih rekla, iako su naravno bile lepe i vodile račun o sebe, ali nije im bila obaveza da ostanu devojke do kraja života. Bilo im je okej da, možda čak i prerano, u 40-im su bile srećne da budu sredovečne žene i da budu bake i tako dalje. Da, naravno, da. Radovali smo se tom periodu. Ali da li si primetila da polako, sada stidljivo rekla bih, ali se polako javlja jedan onako narativ da je starenje okej. Kao da je do skoro ta reč starenje, koja najprirodnija pojava na svetu, jel? Bila negde ono kao wow, to nas plaši, ne nikako. A sad odjednom još gledam kao, pa da, sve je okej da starimo, ali ajde to da uradimo na najlepši način, ajde da probamo ovo. Kao da sad, znaš, kad više ne znamo šta, kad smo iscrpili sve metode, sve vežbanje, sve ubice celulita, sve ne znam, ubice čega, kad smo to iscrpili, onda smo se vratili onom što je neminovno, mislim, da, ostarećemo kao. I sad su svi kao, pomireni sa tim i čini se da postoji jedan narativ. A bar ajde da budemo pozitivne. Ali samo kao, ali ne, ja gledam samo po ovome što se može vidjeti u medijima zapadnim, ne govorim uopšte ono o našoj, ali naravno sve se prenosi i ovde. Jeste okej, ali samo kao reklamni neki slogan za prodavanje više krema protiv bora, krema za mladost, a kao okej je stariti. Mislim da je u principu ideja o tome da je, mislim, politički imamo na globalnom nivou tezu da su stari ljudi nepotrebni. I to je jedna mračna, distopijska teza. Naravno, protiv toga se borimo mi koji ćemo uvek biti, koji ćemo uvek razumeti šta nam rade i o čemu se radi, a koji ćemo uvek biti u skladu sa svojim godinama, a nikad stari da bismo postali dosadni ili anahroni.
To da, je da, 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 ali nekako kao da izjednačavamo ta dva, kao kad si star, ti si ono, predosim. Pa da, zato što je starost do skora bila posmatrana kao prokletstvo kulturološko, ti kad pređeš, mislim, pazi, granice su se do te mere spustile da sada i za devojke od preko 35 godina kažu da su stare. Da, baba, otpisana. A onda pogledaš s druge strane, ništa to nije slučajno, kad gledamo to politički kako izgleda, to je priča o najužasnijoj pošasti današnjice, to spuštanje granica mladosti je stiglo do goruće teme u poslednjih godinu dana na društvenim mrežama, to je tema pedofilije. Tako da, između ta dva ekstrema, jadni čovek i jadna žena se koprca kako zna i ume. Da, ali šta ćemo sa ženama, ja ne sviđa mi se taj epitet jadna, šta ćemo sa ženama koje kada dođu u srednje godine, evo vidiš ovaj portal koji ti odlično poznaješ jer pišeš za njega svoju kolumnu, se bavi ženama 45+, moj projekat, Moje najbolje godine, se takođe bavi ženama u srednjim godinama. Šta ćemo sa nama u srednjim godinama kada dostignemo neku zrelost, dostignemo neko iskustvo, ajde damo sebi kompliment pa kažemo i neku pamet. Čini mi se da jednom broju žena i poraste samopouzdanje, da to nekako bude logična posledica svega izrečenog, ali s druge strane sam uverena da se nikad lakše ne ruši to samopouzdanje kao u srednjim godinama, jer dobiješ takve poruke, pored ovih koje si ti nabrojala, evo, otvori medije, ne nikako kratka suknja u 50. godinama, morate da skratite kosu, u crveni karmin daleko bilo, staricu od 45 udario auto, staricu od 50, ne znam, desilo se to i to, mislim, a i ono kao pusti klimakteričnu tetku babu, mislim, već šta... Bla, bla, bla. Mislim, mislim, ne moram da nastavljam niz. Kažem, komentari su, uopšte živimo u takođe jednom fenomenu anonimnih mrzitelja, kojima je, da kažemo... Ali nisu samo anonimni, to ćeš da čuješ na poslu, to ćeš da čuješ od komšiluka, od partnera. Da, ali govorim šta je, hoće da kažem, izloženi su i mladi, nisu samo sredovečni. Okay. To sam htjela da kažem, svi su izloženi nekoj agresiji. Da. Zapravo, to je imputiranje ideje o nedovoljnosti, da nikada nećemo biti dovoljno dobri. Uvek će nam se tražiti mana. Nikad dovoljno mladi, nikad dovoljno lepi, nikad dovoljno uspešni, nikad dovoljno seksualno atraktivni, nikad... I to važi i za muškarce, mislim, da se ne lažemo. I oni su upregnuti u isti, kako bih rekla, u istu tu matricu da moraju da budu nešto po standardima koji su apsolutno nedosegljivi. Jer je jedan ultimatuma savremene kulture totalno satanski i on glasi budi sve mlađi. Da. a da ti kažem za tvoje pitanje oko samopouzdanja. Pa to jeste, gledaj, ja sam letos objavila neku fotografiju s letovanja gde sam u letnjoj uskoj crvenoj mini haljini i ovim apostolkama. I naravno da je bilo komentara... Čak foto video, nećete verovati. Ne, bilo je komentara na društvenim mrežama, ono kao, stvarno vam ovo nije trebalo. Da. Pričemu ja sam vrlo zgodna žena, imam i dalje jako dobre noge. Bravo. Koje ne izgledaju nikako kao sredoveče noge, ali to nije bitno. Bitno je da su se naše, i to žene, uglavnom da komentarišu, što naravno meni je bilo smešno. Naravno, ja se po Beogradu oblačim pristojno i ne nosim miniće, ali na moru, izvini, molim te. A s druge strane, imamo tu potrebu prikazivanja tela. To je samopouzdanje, priča o samopouzdanju. Jer ti imaš u stvari jednu, kako bih rekla, tako reći obavezu da prikažeš svoje telo u kupaćem kostimu ili u nekoj haljini s nekim rupama, na društvenim mrežama. Ja gledam u letnim mesecima, kako bih rekla, stvarno je to tužno, to je problem, što su žene pristale na to da budu telo. Jer ako ti pristaješ na to, bez obzira koliko da imaš godina, da javno prikazuješ sebe u kupaćem kostimu ili u donjem vešu, da bi dobila potvrdu da vrediš, to je... nešto što je duboko, kako bih rekla, protiv emancipacije žene. To nas vraća jedno 100 godina unazad. A s druge strane,
ideja o starenju i o tome da si nepotreban je ideja, mislim, strašna, ali to je istina, to postoji u civilizacijama od kako je sveta. Zrovalj da smo napredovali, majko. Pa, samo prividno. Samo prividno, ali kažem ti, ako za devojku 35 godina kažu da je stara, uvek je, dakle, bilo nekada u 19. veku devojka neudata sa 22-3 godine smatrala se starom. Znači, granica se jeste pomerila, ali uvek ostaje taj, kako bih rekla, ta ideja o njenoj potrošljivosti. Znači, žena je potrošnija roba nego muškarac, mada i on sad upleten u istu zamku. Dakle, da ženin rok trajanja traje mnogo kraće nego muški. Imamo stereotipe o starosti žene i njenoj bezvrednosti posle 40. Jer kao tada joj pada seksualna atraktivnost i drugo imamo o bezvrednosti žene koja nema decu. Tako da to su stereotipi, to su jako, kako bih rekla, teške stvari da se sama žena izbori sa tim, jer šta su izazovi? Izazovi šta? Sad ja izlazim napolje da vam pokažem kako ja nisam za bacanje, pa ću ja sada da nosim najkraću suknju, da nosim najcrveniji karmin, da se ponašam kao da sam osvojila svet, znači da budem s jedne strane nepristupačna potpuno, a s druge strane da vatam klince koji su 30 godina mlađi od mene i da se slikam s njima i da pokazujem tu svoju seksualnu privlačnost. To su sve paradoksi i to je sve, kako bi rekli ovi, acting out, znači igranje za druge. To je u stvari plesanje za čaršiju. A samopouzdanje, pa na šta je samopouzdanje? Ima druga isto lepa reč, mada nije srpska, ali integritet, samodovoljno, samosvojstvo, kad znaš ko si i šta si, onda ne mogu baš lako da te lome ovi vetrovi modernosti i ovi ultimatumi sa društvenih mreža. Ja vidim, ta tvoja analiza nije baš lepa. Mislim, rezultati analize nisu lepi, ne pričamo o metodologiji, ali ajde vidimo šta su rešenja. Lako je reći, trebaš da imaš integritet, ali u današnje vreme, kako je to teško? Jako je teško. Mislim, ako smo zabavljeni, evo, sad ću kažem šta je moj recept. E, ajde. Ako smo zabavljeni nečim stvarnim, nečim čime se bavimo, hobijem koji radimo, ljubavlju prema svojoj porodici ili želimo da učimo nešto iz početka i učimo. Znači, već sama ta fokusiranost na nešto drugo, a ne na svoju pojavu u stvarnostnom svetu, već nam pravi jedan strašno važan, ozbiljan i prilično neprobojan štit. Jer ako vi imate nešto u glavi i vi se bavite time što imate u glavi, onda će vas mnogo manje, onda osjećate u stvari neku, kako bih rekla, superiornost, gde god da se pojavite. Ako ste žena koja ima srećnu porodicu, dobar odnos s mužem i sa decom i trudite se oko toga, vi gde god da se pojavite, pa ne mogu baš da vas pomere komentari sa društvenih mreža ili to što vas ne gleda neki tamo brkati dečko u kafiću. Znači, i ne sedite onda u kafiću, nego... Mm-hmm. Ili ako čitate knjige, ili ako učite novi jezik, ili ako imate neki hobi, ako se bavite nekom umetnošću, ako fenomenalno pravite kolače. Znači, taj osjećaj da vaš život ne prolazi, da u stvari ne samo da ne prolazi uludo, nego da ne prolazi, a on ne prolazi samo ako nam je pažnja usredsređena na sve drugo, samo ne na prolaznost života. Razumete, ako razmišljamo o tome kako vreme prolazi svima. Da, svakako će proći. I onda ćemo imati tu strašnu ideju o tome da starimo i da smo u stvari, od kako se rodimo, da nas sve to vodi ka nekom silaskom. To su depresivne misli. Ali ako se nečim bavimo, ako ne dozvoljavamo da nam te misli o prolaznosti obuzmu dan i da nam obuzmu život i svaki trenutak,
onda ćemo, naravno, moći da se odupremo tome, a drugo, ta fokusiranost na nešto drugo nam sigurno, kao što sam rekla, pravi neku odbranu od surovosti ovog sveta. A i od, mislim, i da nije svet surov, prirodno je da svaki čovjek u nekim godinama, kad shvati, e, pogledaj, vidi, izgledamo skoro isto, a ona je 30 godina mlađa od mene, morate da počnete da mislite o tome kako ste na nekoj stazi biološkog silaska, a sa biološkim silaskom normalno dolazi i društveni silazak. Znači, pitate se šta još mogu da uradim, koliko imam vremena, da li vredi i tako dalje i tako dalje. Znači, ako se fokusiramo na stvarnost, na opipljivost, na materiju, na telo, onda ćemo imati daleko veću ideju o trošnosti, jer materija je trošna, je li tako? Ali ako se fokusiramo na duhovne stvari, na temu ljubavi, na temu znanja, na temu radoznalosti, na temu očuvanja svetlanceta u tami, onda nam ovo ne može ništa dovoljati. Znaš šta bi ti zli jezici rekli? A gde ću sad? Pa šta sam do sad čekala? Pa ili bi neko sa strane to rekao? A, tvoje je prošlo. Da si nešto mogla, ti bi uradila. Ne bi čekala 50 ili ne bi čekala zrele godine. Mislim, ima i toga, jel? Pa ti to onda to isto samopouzdanje tako poljulja, onako lagano. Znaš, neko prođe ovako, te kvrcne po ovoj čaši i ti kao, znaš, ne možeš da ne čuješ. A dobro, čuješ, ali mislim, zašto ne uče to u školama, decu? Da je u stvari, uvek se počinje, svaki najduži, najveći put počinje prvim korakom. Prema tome što god da nam kažu, mi samo treba znamo, ako svakog dana budem bio istrajan u onom što radim, pa makar i danas da počnem u 50. godini, kad mi je neko rekao... Gde ćeš sad? Gde ćeš sad, i tvoje je prošlo. Baš bi mi to bio motiv da krenem iz početka. U stvari, divim se ljudima koji uspevaju da krenu iz početka. Ti si bila u zralim godinama kad si rešila da napraviš kat i da ono, uzmeš život u svoje ruke? Naravno. Jel da? Naravno. Bila sam u, da kažemo, zrelim godinama ili na početku zrelih godina i naravno za to je potrebna hrabrost, ali uvek birate, više volite da budete mali miš u sigurnoj, u nekoj sigurnoj, neprijatnoj okruženju ili ćete da budete hrabri i da možda doživite još neki pad, ali da budete slobodni, da sve bude vaš izbor. To se zove avantura. Naravno, ja uopšte ne savjetujem bilo kome da ide mojim stopama. Ali ja hoću da kažem, ne znam, niste se nikad bavili sportom. Gde ćeš sad u 50 godina, šta te briga, koga boli ubav više, kako izgledaš, obuci široku trenerku i šta te briga. Apsolutno netačno i ne fair. Mislim, ja sad gledam neke žene od 90 godina, rade jogu, prevrću se preko nekih motki. Dakle, nije ideja o tome biti mlad, nego ne dozvoliti da te bilo ko otpiše. Nemoj sam sebe da otpisuješ. To je ideja. A to znači pokret, pokret telesni i pokret duhovni. Znači, da izađemo iz zone komfora. Ako smo do 50. neke godine živeli prilično tužan ili depresivan život u kome nam se mnogo želja nije ostvarilo, pa u čemu je problem da sad kažemo, idem ja sad iz početka, pa ne mogu da dobijem na lotu, ali mogu da skinem 3 kilograma. Ajde vidimo za koliko ću da je skinem, koliko čučnjava, koliko sam savitljiva, ili mogla bih da počnem ponovo da učim jezik koji sam zapustila. I da vidim koliko dana ću da izdržim. Svaki dan u kome nešto uradite u tom smislu za sebe je apsolutni dobitak. To je kao da stalno dobijate na nekom malom lotovu. Mogu, jel to može da bude nova mantra? Mogu. Da, mogu. Apsolutno, što? Ajmo sad, idemo. Da, ali zašto hoću da pričam sa tobom o samopouzdanju? Zašto mislim ako čovek, bez obzira na pol, ne veruje u sebe, pa kako će?
ako nemaš vere, prosto kako ćeš. Imala sam prilike da radim Summit žena lidera, to je mnogo dobar projekat, već nekoliko godina postoji ovde u Beogradu i na jednom od tih skupova sam razgovarala sa 4 žene, sve su ono CEO, direktorke banaka, telekomunikacije, sve znači ludačke pozicije. I ja sam se onako štreberske sveska i olovka, old school, ja kao čitala liderstvo, leadership, šta je management, ljudski, kadrovski, znači ubila sam, fon sam nov završila dok sam to izanalizirala kao kako ću se spremiti za razgovor da budem moderator. Znaš o čemu su pričale te 4 žene? Sve do jedne. Jedna je bila na čelu banke, jedna na čelu telekomunikacije kompanije, jedna se bavi PR-om i jedna je neki, ne znam, nešto u Singapuru, neka korporacija ludilo mozg. Samo o samopouzdanju. Isključivo o tom. Nijedna nije progovorila o svojoj edukaciji, o silnim fakultetima, raznim skillsovima koji ima i tako dalje. Ni o čemu. Samo su pričali o tome kako ova koja je izađena borca u telekomunikacijnoj kompaniji sa ostalim muškarcima, koji ono na jedan kao da ja mogu, to govore, i ne čuju šta je pitanje, i ne čuju šta je problem, oni govore da ja mogu, ja umem, dok ono se kao misli hoću li moći ili neću moći. To je njeno iskustvo i tako su i preostale 3 pričale. Isključivo o samopouzdanju. I to mi onda kliknulo koliko je to važno, e o tome te niko ne uči. Niko ti ne kaže to kao, znači najvažnije je da veruješ u sebe i nije to self kultura za koju znam da je ne voliš. Ja mislim to nije self kultura, to je prosto, brate, čovjek mora veruje i moraš da veruješ u sebe prvo i svoje potencijale. E sada, da bi ljudi razumeli šta znači to verovati u sebe. To znači, evo sad dok si pričala o ovim tvojim direktorkama, šeficama i to. Znači, može, čovjek je nepobediv onda kad može sebi da šapne, pa šta je ako puknem? Od toga se ne umire. Znači, ako se ne vezujemo patološki, grčevito, za uspeh i za ambiciju, ako nam je važnije putovanje od cilja, tada imamo najveće samopouzdanje. Znači, zamislila sam sebe sad da ja idem da govorim nekim direktorima i onda bih, naravno, spremala bih se za to, naravno, ali bih u isto vreme, pred sam izlazak sebi, rekla nema problema i ako pukneš. Ne može ti niko ništa. To je suština. I onda sa tim stavom izađeš i pobeđuješ. Kad ti nije mnogo, kad ti je grčevito stalo da osvojiš prvo mesto, odnosno da fasciniraš bilo koga, tada to je znak manjka samopouzdanja. Okej je biti i drugi. Ne umire se od gubitka. Mi živimo u eri pobednika i to je jako teško. Ne može niko, ne može Novak Đoković da bude stalno pobednika. On je najpobednički, najpobednički mentalitet. Simbol pobednika. Da. I pogledajte kako on, s kakvom otmenošću on nosi i to kad izgubi. Prema tome, a što znači pobednik? To znači da nekog drugog ostavljaš iza sebe. U ovom smislu sociološkom govorim. Prema tome, mislim da se može biti pobednik, a da nisi pobedio. To sam htela da kažem. Možeš da budeš pobednik i ako nisi pobedio u utakmici. U stvari, da život ne treba da bude utakmica. To je moje mišljenje. Nego treba da bude igra. Ako sam sebe zabaviš, ako tebi sa samim sobom nije dosadno, ako u sebi vidiš tu šansu da se podigneš i posle pada, ti si pobednik. To je suština i to je samopouzdanje. I sad to može da se prevede na bilo koju temu, na temu posla, na temu fizičkog izgleda, na temu odnosa prema ljudima. Znači, dođeš negde i više nisi glavna lepotica ili glavna tema ili... Glavni baja. Ili glavni baja. I šta čovek koji ima integritet kaže, pa okej, i nek sad bude neko drugi. I već to, da kažemo, dozvoljavanje da bude i neko drugi, tebi pravi samopouzdanje mnogo veće. To je poenta. Ali ako kažeš sebi, ne, ja moram, pa nisi, onda je to haos. A tada pada samopouzdanje. Mm-hmm. Ne moram da budem prvi. Mm-hmm. Ne moram da budem najlepša. Čak... Ne mogu da kažem, ne moram više da budem najlepša, jer se pitam da li sam ikad bila najlepša. Nisam.
I kad se čovjek pomiri sa tim običnim, da kažemo, činjenicama života i kad ih prihvati kao, ne neminovnost, nego kao to je tako, da, pa, i šta? Onda postaje neko ko ima veći integritet i ko je u suštini nesalomiv. Jer može se biti jako srećan i uspešan i kao drugi, i kao treći, i kao peti. Može se provesti čovek na žuru ili u kafani genijalno i ako svi ne gledaju u njega. Da li žena može da bude srećna bez komplimenata? Pa kako da ne može? Pogledaš se u ogledalo ako si uradila nešto za sebe. E, a bez partnera? Pošto to stalno čujem, ja kao super, ali sama je. Ne, to tek, to je stigma jedna, ovako, naravno da može da se bude srećan bez partnera i ovaj, nije mnoge žene, ne, sad neću ja da zagovaram ideju života bez partnera, ali ovaj, s druge strane živimo takođe u jednoj klimi koja apsolutno podcenjuje brak i ljubavnu zajednicu dvoje ljudi i promoviše zamenu za ljubav, seks i to seks sa neznancem, s nekim za koga te boli uvo i tako dalje. Ja mislim da je to jako oštetilo i žene i muškarce. A da li žena može da ima samopoznanje bez partnera? Pa naravno, sad zamisli na tebi ili meni sad neko dođe me pita gde si bila ili gde ćeš da ideš. To možda se zamisli, ne može. Žena koja ima, koja je iz ovih ili onih razloga bila prinuđena da zavoli svoju slobodu, a pritom je ekonomski nezavisna, apsolutno može da uživa bez partnera. Izvinjam se, ali tako ja mislim. Dobro, super. Može da to uživa. Nam treba. Naravno, lepo je biti u srećnoj vezi, ali imati partnera samo zato da bi ti bilo lakše da popiješ kafu, a da ne progovoriš ni jednu reč, da oboje buljite u telefonu, izvini, pa to može svako sam da radi. Dakle, najdivnije je naći neku kao iz moje pesme ili iz nekog mog romana. Ako toga nema, pa predivan je život i je u toj slobodi. Ta sloboda može da bude jedan fantastičan partner. Naravno, ne savjetujem ja to ljudima koji nisu izučili taj zanat slobode. I to je jedan veliki zanat. To je najteži. Ima li neko koga izučio do kraja? Žene su, pazi, sada imamo problem, ne žene srednjih godina, imamo problem devojke, bre, ne mogu da nađu mladiće. I onda se osjećaju neverovatno loše. Imaju gubitak samopouzdanja zato što nemaju dečka, verenika ili što se nisu udale sa 30 godina. To je... A pametne i obrazovane. Tako da mislim da smo kulturološki, na globalnom nivou, žene su unazađene. To je paradoks. Posle 100 godina feminizma, mi smo se vratili 200 godina unazad. Jer vidi ovo, u celokupnoj literaturi do sredine 20. veka, ideja o romantičnoj ljubavi koja ne zna za ove društvene stratume i koja je dakle, samo ljubav čista i tako dalje. To je bio ideal i najstrašnija sudmira se smatrala da te otac i majka zbog siromaštva daju mladu za stara, za starca. Tako. I imamo pola ruske literature na tu temu i da ne pričam dalje. A ona je volala nekog drugog, ali morali da je udeju za nekog maturog, debelog lovana. A gledaj, a danas? Danas je to ideal. Srećne sudbine ćerke, da je tata i mama školuju, da se što pre uda za nekog bogatog. To je, dakle, i da ne govorim da posle feminizma imamo sad stigmu ponovo same žene, devojke. One ne mogu da nađu mladića zato što su ljudi opsednuti sami sobom. Opsednuti su narcizmom, egoizmom, samo da... tom lažnom samodovoljnošću ispod koje stoji jedan ovako čitava vojska nezadovoljstava. Sve je to indukovano savremenim životom, društvenim mrežama i tako dalje.
Znači... Znam, ali šta ćemo? Znaš sad, ajde, ti dala si konstruktivan predlog za svako od nas. Baviš se sobom, fokus je na onome što te interesuje, da li su kolači, da li je jezik, da. Nevažno. Pisanje knjiga, da. Slikanje, nije bitno čime govorimo, se ko bavi. Govorimo, to sam govorila o ženama ne u srednjim godinama. Izlečiš, da, ne možeš sve druge da izlečiš. Šta ćemo? Šta, mislim, kako ćemo? Da li me pitaš za mlade devojke? Mlade devojke treba da idu tamo da mogu da nađu dečka s kojim će da rastu. To je suština. Da ne idu po klubovima i da traže separe sa šampanjcima, jer to njihova generacija ne može da im pruži. A nema ničeg lepšeg u životu nego da imaš, da nađeš nekog u mladosti i da ti Bog da tu sreću da imaš da sa njim rasteš. Da nemate ništa i da sve zajedno napravite. To je najlepši život koji, od kako je sveta i veka, to je najlepše. A ako me pitaš za žene u najboljim godinama, ja sam rekla, ja ne znam šta, sad kako, da ideš da juriš nekog frajera i da doživljavaš stalno, to hoću kažem, sa tim jurenjem, šta doživljava žena koja misli da može da ujuri nekog? A u srednjim godinama je. Doživljava ovo što si ti rekla. Vidi babu, tetku, ovo se naložila, šta mi glumi klinku. Mislim, ili doživljava onaj očaj da je nekadašnja lepotica, odjednom se više neko ne okreće za njom na ulici. Ili joj niko ne prilazi, ili nema komplimenta. Pa, znači, moramo da naučimo da živimo sa tim nemanjem i da od toga napravimo imanje. To je suština. I tada će frajeri prilaziti sami. Pre tebe, odnosno gošća prve epizode ovog podcasta je bila doktorka Mima Fazlgić, ona je ginekolog, koja je rekla da su vrlo često iskustva iz njene prakse, iz ginekološke ordinacije, starija žena, mlađi muškarac. Ali da to nije iz tog očaja o kome ti pričaš, znači kao sad, i dalje ću da budem dobra riba, i dalje ću da budem mlada. Moram. Da, moram, kao to, ne, ja umem, ja znam, on može i to, kao ne, nije ta priča, nego je ona rasterećena, ona je sigurna žena u sebe, baš je briga, ona zna ko je, ona kaže, to sam ja. Sigurno. I to je to. Sigurno. A njemu se to sviđa. On koji je 13, 15, nije važno koliko godina mlađe, njemu se to sviđa, a ne da li je završila novi, ne znam koji tretman, mislim, celulita, da li se napumpala ovako ili onako, njemu to više nije bitno, njemu je bitno da je ona nasmejana i zadovoljna. Pa jeste, znaš šta, postoje razne teorije, a dobro znamo i iz prakse, da je najerotičniji deo ljudskog tela mozak, u oba pravca. Prema tome, činjenica da je taj tabu srušen, starija žena, mlađi muškarac, mislim, u mnogome jeste, tome je doprineo, naravno, Hollywood, sve te priče, Joan Collins, koja je u srećnom braku sa 30 godina mlađim. Imamo i mi slučaj Verice Rakočević i Veljka, koji vidim da žive srećno i su 30 godina razlika, tako? To je, naravno, retko. Svaka čast koja je našao sreću u tome, uvek mogu samo da potržim, sve dok su dobri odnosi, meni je to divno, ali point, mi nismo sad pričali o tome da li to može, nego zašto je žena prinuđena da po svaku cenu juri to da se ne bi osjećala loše, jer je stigmatizovana kao sama žena. To je bila naša tema. Ja mislim da ne treba ništa da juri zato što je to pročitalo u Kosmopolitenu. Ja mislim da ne treba ništa da radi zato što je to neko rekao, kao je sad je to moderno. Ma da, da obaci ti ono u liftu, u zgradi, ajde, kao tvoje, koliko imaš, kao, super izlaži za svoje godine. E, da. E, ali za svoje godine. Prvo sam se nervirala. Pa naravno sam se nervirala jer to je, kako je kažem, to je onaj srpski kompliment, to je ono poljubac, pa pored njega ide Šamarčić. Ali sad se više ne nerviram, smešno mi i u stvari baš me briga. Što kaže Tucker Carlson, treba da vodimo računa samo o ljudima koji nas vole.
i onima koje mi volimo. Šta nas boli uvoza mišljenja nekih ljudi koje ne poznajemo? Ali oni ga saopštavaju, bez da su pitani. Svuda svi saopštavaju mišljenje. I onda, znaš, mnogo je teško. Evo, ti si dobila komentar kad si bila na moru. Pa u čemu ćeš da budeš na moru? U bundi, ne razumem. Da. Mislim, razumeš da... Kako, ako ništa drugo, ne možeš da ne čuješ. Da. Ne možeš da ne vidiš. Ne možeš, bar da nemaš i tu reakciju, ma boli me ovo. Ali da. Neku reakciju moraš da imaš. Da. Mnogo je tih inputa koji nisu dobri. Da. Zašto? To je tačno, ali tako smo, zato što su mnogi ljudi upravo na društvenim mrežama dobili da svoje priliku, da svoje lične frustracije leče. To je ono kao, veliki brat maltretira čoveka zapadne civilizacije već decenijama. Znači, oni žive u strahu od svega. I dao im je jednu jedinu priliku da i taj običan maltretirani građanin maltretira nekog drugog. A to je da mu kaže... ugasi cigaru u parku. Ili da mu kaže, ne znam, ono, dete, nisi uvatio levom rukom. Znači, da i oni budu kao kontrolori nekog drugog. To je. I isti taj princip se preneo simbolički na društvene mreže. Gde je svako dobio priliku, a sada je sa društvenih mreža, da kažemo, ta... kako bi rekla, otvorena komunikacija ili bezobrazni i bezobalni prilazak drugom ljudskom biću i na ulici u autobusu se preneo. Znači, nema granice više u komunikaciji. Svako možda kaže što god hoće da ga uvređi i da to kao se smatra normalnim delom života. To jeste strašno. Mislim, meni je najstrašnije što me pre neki dan, neki kome sam trubnula da me ne udari dok se isparkirava, stao i pretio da će da mi polomi koske. A pri čemu taj prostak i divljak je u automobilu imao dve devojke od po 25 godina. Ja sam samo zavišala, Bože, kako li ove njih dve tuče, na primjer. Jer je meni pretio da će da izađe zato što sam mu trubnula. Eto, to je... I onda, da, ali u tom trenutku nisam izgubila samopouzdanje. Znaš što sam govorila? Gledajući ga, nijednu reč nisam rekla, iako sam se isekla da će stvarno dođe s nekom motkom polem. Samo sam ovako govorila u sebi, Bože, kakav jadnik, joj, kakvo ljudsko biće za žaljenje, kakav jadnik, kakav jadnik. I to je, znači, nije ono, jadna ja, sad će da me bije, to je zato što sam ja sama žena u kolima u srednjim godinama. Nego zato što je on jedan jadnik bez mozga, pun snage, bez škole, koji ne zna kako će svoju energiju, mislim, da potroši. I znači, uvek je, dosta toga je u našem uglu posmatranja stvari. Da, sve. Je, tako? Sve. Pa da, da. Dobro, kad si se približavala srednjim godinama i to je famozno menopauzi, to je nekako postala moja tema, prvo ti kažem, ja volim tu temu, jer sam, da. Rekla sam doktorki, ja sam toliko toga naučila, jedan tako divan svet otkrila, nisam imala pojma, u stvari, koliko toga dobrog možeš da otkriješ, da uradiš i da nađeš u toj menopauzi, jer klimaks je kulminacija. Klimaks nije kraj, kako nam se servira. Znači, uz menopauze po meni, početak novog kvaliteta života, a nikako kraj. Nije da. Kraj. Znači, počinje ti nešto novo, da. Nešto veliko, divno. Kao što ne govorimo o drugim fiziološkim procesima u svom telu s drugim ljudima, što bi govorilo o tome. Ali mogu, ali naravno, o tim fiziološkim simptomima, ovo što je raspravljeno o tome s bilo kim, ali mogu govorimo o kvalitetu života koji se događa u zrelim godinama. Mm-hmm. Ja volim da govorim o onome što je život, što je društveni kontekst, što je naš stav prema tome, što su ideje. I što su stvarno mogućnosti. Ne delim svoj život na pre i poslednje. E to nam kaže. Rekao, na to tamam nam kaže. Poslu, da. Na poslu. Zato što se deli, jer to je stereotip s kojim porasteš. Kao kad dođeš u tu menopauzu, nemamo drugi izraz, izvini, tako se zove. Kao, sad ti je kraj.
i život ti se deli na pre i posle menopauze, na to sam mislila. Ali ja volim tu temu, baš zato što, znaš, mene to iznerviralo, tako kao što tebe nervira, krenem mi odavde iz ja i sad će neko da me diskvalifikuje, e pa neće, zato što mi se otvorilo mnogo toga. I ja stvarno mislim da upravo to, ne ja delim ga na pre i posle. Ja nisam shvatila da me iko diskvalifikovao zbog toga. Ali jeste stereotip. Pa jeste, ali, ali ovaj stereotip u smislu, da, da kažemo, u smislu srednjih godina i šta može žena u srednjim godinama, može toliko toga da to stvarno nije normalno, može da kaže ne moram toliko toga, to je isto jedna ogromno polje slobode se otvara, a mogu i hoću toliko toga i ne može me niko ništa i to je tačno i to je vrlo bitna stvar da shvatimo da nam ne može niko ništa. Znači, samo je bitno da se ne ulenjimo, samo je bitno da ne potpadnemo pod te stereotipe da nam nešto priliči ili nam nešto ne priliči. Da, na primjer, ovaj sport može, ovaj ne može. Da, ne znam, ova hrana može. Čovjek treba da sluša svoje, naravno, unutrašnje biće i da sluša svoje telo. A da pomogne svom telu, prvo mora svojim mislima, pa onda idejom o nekoj akciji i onda, eto, u saradnji te dve ne može nam niko ništa, što bi rekao moj guru Mitar Mirić. Da. I za me nešto hoće narodnjaci od jutra. Dobro je. Šta sam još htela da te pitam u vezi sa tim porukama za koje, mislim, znam, prosto evo i brojni pregledi tvojih gostovanja u emisijama, podcastima, samo govore o tome koliko se ljudi hvataju za to svetlance koje nam stalno serviraš, a ovako u komunikaciji s ljudima, ali ti tako i na ulici kao, e Miro, jao da, sreće u malim stvarima i to, ili kako to izgleda? Prilaze mi ljudi, da, naravno. Pa prilaze mi ljudi zato što sam ja neposredna osoba i zato što ne pravim od sebe nikakvu gromadu, niti se osjećam da sam tako. Jednostavno se trudim da ja svoj život učinim smislenim i radosnim koliko je to moguće, a onda valjda to ljudi osjećaju, pa onda dođe da pipnu to malo, da dobiju tog malog praha svetlucog i ja to nesebično dajem, jer mi je lepo kad vidim da nekome ko je namršten ili utučen, da sam mu izmamila osmeh. I to je, eto, šta sve možemo. Da. Spominješ vrlo često tu aktivaciju, mentalnu pre svega, ali fizičku. Si ti baviš nekim sportom? Ja se bavim raznim sportima, a ništa fanatično. Aha. Znači, kad je lepo vreme, igram tenis, volim da hodam. Išao sam redovno na pilates, pa sad kad je bila korona, to sam pomenula. Sada redovno radim čučnjeve, i sada sam u projektima istezanja svakodnevnog. Tako da, eto, ali svaku dana mora nešto da se radi. Ja da? Da. Dobro, a kontakt s prirodom? Obožavam prirodu, naravno. Baš uživam. I sad kad je nema mnogo oko nas, ja imam, hranim senice i onda meni dolaze ptice na terasu i to je isto kontakt sa prirodom i obožavam to. Pa da, zato si ti naš lučonoš. Mira Bobić je bila gosta druge epizode podcasta Moje najbolje godine, to sam ja. Vidimo se u narednoj epizodi.